To je naš Karlo. Progovorit ćeš. Njemu ćeš reći. Pazi ovako. Ovo kad potegnem, dno kaveze izvučem, ostat će Karlo na tvom golom trbuhu. A Karlo je uvijek gladan. Mene samo čudi zašto vi branite ono što više ne može da se odbrani. Ma šta hoćeš ti? Šta ti tražiš? Tražim da priznate grešku. I da se nešto promeni makar i na silu. Ako treba i uz pomoć crnih legija. Pa si ti normalan? Mi smo recimo imali ustašku grupu. Kapiraš, mi smo imali ustašku ćeliju u osnovnoj školi. Zato što nam se sviđalo kako te ustaše govore tako jekavski, hladno i tako bodu oči. Ne znam šta. Karlo je gladan. Tako da smo se ložili, imali smo kompletnu satniju, postavljenu ustašku. O kakvim vi to crnim legijama govorite? Ili znate vi šta je to? Ja znam jer su mi na nesreću pola porodice pobili. A Karlo je uvijek gladan.